Ćao ljudi, danas je sa nama Đorđe Dimitrijević, sada na sreću već bivši student EDF-a, ali i dalje učesnik Elektrijade. Istina. Đole imao jednu sjajnu priču juče na Startup Weekendu kako izgledalo njegovo studiranje, pa to želimo da podelimo s vama. Đole, ćeš da ispričaš? Ćao svima. Pa da, evo ja bih malo možda podelio kako smo mi počeli. Ja bih podelio možda malo kako smo mi počeli. Ja sam jedan od osnivača SignAvatara, kompanija koja proizvodi software, AI rešenje koje prevodi govor na znakovni jezik. I mi smo na početku počeli kao ekipa studenta sa elektrotehničkog fakulteta, pre toga neki iz matematičke gimnazije, kako ko već se zna. I počeli smo jednim sasvim slučajnim slučajem, organizovali smo jednu seriju predavanja. Ja sam tu skupio neke drugare koji su bili stručnjaci, veliki stručnjaci u određenim domenima i održali smo jedno predavanje. Smislili smo tad neko ime, krenuli da radimo i to nas je dovelo do toga da nas ljudi pitaju to vi imate firmu. I nekako nas je to navelo da mi možda i krenemo neku firmu i onda smo se dogovorili sa mojim ocem koji je već bio tu iz industrije da nam sredi neki projekat da mi krenemo. To je bilo nešto više kao praksa, međutim odmah smo se dogovorili, to jeste bila moja inicijativa, ajde da iznajmimo neku kancelariju, da krenemo da radimo stvarno svaki dan, pa će tu biti malo druženja, malo rada, malo ne, tako dalje. I ta kancelarija je kancelarija koju smo i dan danas, već 3 godine skoro, radimo iz te kancelarije i ona je dovela kasnije negde do rođenja ovoga što je startup danas, ali eto da kažemo, krenulo je kao grupa ortaka sa fakulteta. Cool. Spomenuo si juče jednu bitnu stvar, a to je ono kao kad god nekom padne na pamet neka ideja, dok još niste imali konkretnu ideju da je zapiše, pa je se to negde čuo ili je samo bilo kao ok, tražimo nešto na čemu ćemo da radimo? Pa mi smo i na početku, pre nego što je počela tadašnja firma koja se bavila softverom, izgradnjom softvera, mi smo htjeli da napravimo nešto što je naš proizvod. I krenuli smo sa idejom, ok, ovako ćemo početi, pa eto, šta bude, bit će. I stvarno smo iz nekog razloga, inače nismo poštovali mnogo pravila, ali ovo smo poštovali i kasnije nekim spletom okolnosti došli smo da vadimo taj Google Docs gdje je jedna od ideja bila i ova koju smo imali tad i prosto to sa jednom drugaricom koju smo poznavali nas je nekako zaintrigiralo i imali smo još neke ljude koji su nam tu pomogli, hvala im još i ovom prilikom i tako je i krenuo, da kažemo, SignAvatar koji je danas tu. Cool. Đole, ti nisi onaj konvencionalni student koji je baš hardcore uči, ti si bio na sve strane, šta bi rekao nekom studentu sada kao neki tvoj insight za što bolje korištenje ovog nekog perioda? Ono što bih savjetovao svim studentima, sad ja ću se ograditi, ja ne mogu da pričam za ljude koji ne studiraju nešto iz IT-a, menadžmenta i slično, jer ja stvarno te industrije ne poznajem, ali ovo možda važi zapravo za svaku industriju. Ne bih savjetovao da se bez nekog jasnog plana zašto jure ocene, juri neki prosek i nešto tako dalje. I svakako bi savjetovao da se uvek radi nešto, jedan projekat, jedna inicijativa. Da li je to neka od ovih studentskih organizacija, da li je to nešto sa strane, nešto da ti radiš, ali da to bude povezano sa biznisom. Da ne bude ja organizujem motivacijni vikend ili ja sam član nekog tamo. Ne, radi nešto što će ti sutra direktno pomoći. Znači, za softveraše to je, krenuli smo, tako i ja pokušavamo pravimo bota za ovo. I tako da, to će sve ti doneti mnogo veću prednost sutra na intervju ako imaš nešto o čemu pričaš, osim da kažeš, ne znam, ja sam bio 9,5 prosek. Od 9,5 proseka nemaš ništa, tako da bih savjetovao ljudima da onima koji mogu imaju 9,5 prosek ili 10,0, a ko ne može, pošto ne mogu svi, da troše vreme efikasno da se bave stvarima koje će da ih nauče praktičnom znanju i da što ranije, idealno u 3. ako mogu još ranije, nađu da odu na neku praksu, makar i neko vreme neplaćeno ili za neku sitnu lovu, samo da bi osjetili kako je to kad se stvarno radi, jer kad imaš drugu perspektivu od studentske, prosto imaš veće iskustvo o tome kako bi trebali da se predstavljaš na poslu i kako da radiš i slično. Cool, hvala ti Đole. Ljudi, čuli ste, ovo su vam sigurno jako vredni savjeti. Čuli ste malo da Đole radi na SignAvataru, tako da ćemo sad u drugom delu malo više pričati o SignAvataru. Sad će nam Đole malo više ispričati o SignAvataru. Đole, šta je ukratko SignAvatar? Ukratko, SignAvatar je softver
koji prevodi govor na znakovni jezik koristeći veštačku inteligenciju i mi smo u njemu našli primjenu na transportnim stanicama, konkretno aerodromima ili železničkim stanicama, da sve one servisne informacije koje su sada na zvučniku budu pristupačne gluvim ljudima, ali ne samo gluvim ljudima, već olakšavamo posao i strancima i sada svako može da ima pristup svom maternjem jeziku kada je u transportu, što je nešto u što mi verujemo. Cool, baš zvuči sjajno. Mi smo vas videli na Prokopu kad smo išli vozom do BG-a. Gde ste još? Tako je, znači naša prva implementacija je bila na Prokopu. Trenutno smo u pregovorima da se to proširi na još neke stanice u Beogradu, u Srbiji, a također razvijamo i aplikaciju koja će onda moći da radi na svakoj stanici u Srbiji. Pored toga, od 3. juna ćemo biti na aerodromu Nikola Tesla na jednom pilot projektu, on će trajati nekih 2 meseca i nadamo se da ćemo nakon toga ući u jednu potpunu implementaciju na cijelom aerodromu. Cool, ljudi, čuli ste, ne možete uživo da vidite kako radi Sign Avatar, a gde mogu da vas nađu na mrežama? Od skoro naše gluve koleginice vode naše Instagram i TikTok profile, čak mislim da smo na TikToku. Handle nam je signavatar.ai, pa možete tu da nas zapratite, ili imamo i na LinkedInu stranicu Sign Avatar, tako da ko hoće nek nas zaprati. Imamo svašta zanimljivo i za čujuće i za gluve ljude, dosta se priča na našem profilu o tome kako gluvi ljudi žive i to mislim da je dosta interesantno ljudima jer otvara jednu novu perspektivu. Super, hvala ti puno Đole na intervju, mislim da će baš puno studenta imati koristi od ovog intervjua i to je bilo to. Hvala vama. Ćao ljudi!